Veliki i onda bi mogli odmor, da veliki odmor, da veliki odmor. Šta je, dečki, opet veliki odmor, ha? Ti si, Markane, ke Rusino stara. Pustili su me iz Šinteraja zbog dobrog vladanja. Dobro, vladanje, nikad čuo. Život je uistinu divan. Markane, srećo, idemo mi svojim putem. Čuvaj se, Šinteraja. Vidimo se, momci. Vas dvojica mi izgledate kao jako cool, inteligentne osobe. Šta znači inteligentne? Liko će reći da smo jadni. Ne, dečki, vi ste jako cool. Nego želite li kupiti ove cool električne cigare? Ima i sa okusom lubenice. Vrhunska oprema, skroz sa Tajlanda. Tata mi je bio za vikend. Toliko si jadan da mi mama ne mora ni brani da se družim s tobom. Lik je totalno inteligentan. Čekajte, Slušaj, mi smo na velikom odmoru, a ovo lagano počinje biti veliki smor. Gledaj cigla, čarobni potok. Idemo ga počastiti svojim divnim facama. Napokon, sloboda. Toliko je dobro da je loše. Čovječe, kakva oštrica. Mora da je ovo moj sretni dan. Todo. Cigla, našao sam slanu do čokolade na podu. Gleda nas, ko dva uhljeva. Mislim da to nije bio sladoled. Lizao si drek. Ali bio je fin.